Zovem se Nenad. Ja sam Ica. Ja sam Zoran Ćosa. Ja sam Goran Vučković i imam 57 godina, mada se osjećam kao da imam 56. Prvi put sam seo na motor, još u ranim školskim danima. Prvi put sam seo na motor kao pre 4 godine. Možda 5. Pre 5 godina. Pa pre 6 godina, recimo. 2012. godine. Ali mogu da kažem da sam 2007. počeo aktivno da se bavim motorima. Tad sam kupio svoj prvi motor, drugi, treći, sve u istoj godini. Ovaj prvi motor je bio Yamaha Diverzija 600, kako se voja, pa sam onda kupio i Virago 535 i Dominatora sve u toj godini, tako da sam to menjao prema raspoloženju. Sad vozim Kawasaki Versus 650. Trenutno nemam svoj motor 150 konjskih snaga. Ovo mi je podzemni motor i ovo je BMW GS1200. Yamaha Super Trenera, 1200 kubika, čitao ih 1-2 meseca. Vozim ga mesec dana. Pređenih možda 1-2000 km. Pa vozim jedno 8 meseci Yamaha FR 1300. Ovo mi je drugi godin. Sve mi se dopada. Sve mi se sviđa. Bukvalno sve. Položaj sedenja. Snaga. Sviđa mi se to što gde god odem bezbedno se vraćam. Brzina, elastičnost. Taj široki korman. Toliko je sve to dobro od kočnice, na gasu, obaranja. Ti si prosto jedan putni, savršen motor. Pouzdan. Mislim da nisam probao ništa lepše u životu. Dva putnika, tri kofera da se sedne i da se ide na kraj sveta sa njim, da znaš da ćeš to da završiš bez problema. A najviše ciklistika. Ima taj neki metalni zvuk. Stavila bi veći vizir zato što opijem sve pod ovog sveta. Eto, jedino to. Fali mi malo cuga kod njega. Težina prilikom kad se skida sa štender. Za mene je malo previsok. Jedino što bi dodao, 600 brzinu. Ne sanjam ja motor uopšte. Ja sanjam uvek motor koji ima. Pa ovaj sam sanjao. Kad se penzionišem, verovatno uzeti čoper. Ili GS-a. To je BMW XR 1000S. Suzuki M80. Recimo da je po gradu 7-8. Gdje su potručne? Pa ja bih rekao 4, 4,5. Prosječna oko 6 litara. Prosječna potrošnja 5 litara. A na otvorenom? Pa, koliko može biti manje na otvorenom, ali nikad ja to nisam pratio. Toliko dobro ide da ja mene to ne zanim. To ko kaže taj laže. Nešto sam se batrgo, ali... Do sada još nije bilo. Imam seks sa njim. Sve mi izazove strah. Samo lud čovjek nema strah. Nema. Ne oslobađam se tog straha, nikako. Loše gume koje su bez neke šare, kockaste. Ima jedan
čovek, jedan pilot, vozi nekog XX-a, jadnog. On kao nema strah neki. Prvo gume, pa sve ostalo. Smeh. Volim motore, prosto, to je to. U stvari sve mi izaziva smeh, ali me je Vita naterao da probam off-road. I misleći da ću da idem možda 500 metara, kilometar, prošla sam 26 i u stvari mi je bilo super. I smejala sam se od straha, a u stvari sam smejala zato što je bilo super. Ne, nema smeha. Ja sam kao strela na njemu. Ja imam svoj neprijatelj ispred mene. I kad idem preticanje, znači to mi je ono prava stvar. Preticanje, još što ima više vozila, veća kolona, e, to mi je to. Kad ga vidim samo, a nekad sedim. Nemam ništa, dosta mi je. Kad se izvozite na svim vašim motorima, vi uzmete na kraju S klasu, uživate, da ćete ga zadržati do kraja, ili možda uzeti neki čoper na kraju, kao što sam ja razmišljao, ne mora da znači, ali mislim da će biti slabiji godinama za motor od 300 kg. Težinu. Pa, obratio bi se kolegama da ne voze brže od života, da je bitno stići, ne da li malo ranije ili malo kasnije, bitno je stići. Kažem samo da trebaju da budu vrlo obazirni zbog onih drugih i vrlo lagani na gasu, zbog sebe. I bolji od XX, to moram da naglasim, to da svi znate, ovaj motor je bolji. Ja volim moju Tenericu.